Gospodine dragi, mogu da vas pitam, kako ide prodaja? Odlično. Odlično. Ti si prvi koji kaže odlično. Pa kad imaš lepo robu, mora da ide. Odakle ste? Poljska žena. I vi ste, po vama sve Ružanci? Sve. A? Sve. A to li je pravilo neko? Pa, pravilo. Ajde, ko je ovo? Turšijara, paprika. Pošto? Od 7 dinara do 10 dinara komad. Kako se pogodimo? Kako? Ovo? To nije moje, ovo je sve tamo moje. A vaše? Jabukar? Jabukar prvesti je 150 do 200 dinara. Znači 200 dinara zelene 150. A što ga je malo nešto domać, udarila neka pipka? Domać. A? Domać, a vrućina velika. Jer tu nema ništa hemija, ništa. Pa ima, mora da ima malo, ali dobre, vrućina učinila svoje. Ovo? Toršijara, znači to toršijara. Je 70 dinara komad. Ovo? Paprika, dinar, 2 dinara, 5 dinara. Sve vaš? Tako je. Ljuta paprika, 300 dinara kilo. A ovo je ljuta? 300 dinara kilo. Krompira, a vi imate i ovu sortu i ovu sortu? Tako je. Koja bolje ide? Pa, zavisi ko što voli. Agrija i ova Bela Rosa. Kad bi vi 100 kupo... dinara kilo. Kad bi vi kupovali, koji bi kupili, ovu ili ovu? Ja više volim crveni. Ovu slađu. Dobro. Belu pije 600 dinara, sve pa 100 dinara. Sve vaša ručna muka proizvodnja. Tako je. Rekao ste uz osmeh da ide dobro. Trudimo se da ide bolje. Evo ruka Ružanci, da smo živi i zdravi. Hvala. Pa kako veš ime i prezime? Nedeljko Todorović. Sve najbolje. Hvala. Ćao. Prijemno. Eto. Idemo dalje. Radiš, a? Radim, čekaj da je slušao. Dobar dan. Možemo li malo da popričamo? Pošto je ovo? To je 7 dinara. 7 dinara. Ovo? 3. 3. Pa dakle ste vi? Iz Barijeći. E, bravo. U, kakav krastavac. Velik. Super. Hvala. Pitaš koliko je krompir, neću tu. Dobar dan. Dobar dan. Pošto, zašto? On, 4 dinara, 5 dinara. Kako ide? Tako, pa ne ide nešto ekstra, ali... Jel barate cene malo ili? Pa to je oborana cena. To je oborana? Od 10 na 5. Pa ima li će lepir, što kažu naši? Pa ima nešto, ima. Može se, dobro. Može se. Može se. Ima i gore. Ima i gore, ima i gore. Bolje nema izlemili, sve ide na gore. Hvala. Šta kažu kupci? Ja, kupci, skupo. Skupo, da. Ja, možda li jeftinije. Kupci su uvek nezadovoljni. Jel tako? Uvek nezadovoljni. Kad ima kupac zadovoljan? Nikad. A ko je prodavan zadovoljan? Nikad, nijedan. Pa šta da radimo onda? Da ne kupujemo. Da se dogovorimo. Kako da se dogovorimo. Bravo. Pošto su ove, kako beoše? Fafarone. Fafarone. A koje su varovinče? To li su varovinče? A, varovinče su one. To su varovinče. Pošto je fafarone? 250 dinara. Dobro. Zeleni paradaje za turšiju. 100 dinara. 100 dinara. A ove? Ajde vi. I te, isto. Ove? 250. 250, ove isto. To sve vaše? Da. Je li to proizvodnja vaša ili... Sve... Odavde ovako je bila tako, naša proizvodnja. Ima i ovako, ovako i onako. Je malo... Mora malo da se živi i zdravi, mora da se borimo. Mora. Ćao. Ćao. Pozdrav, borba, ćao. Borba, borba. Borba, ništa više.